Ništa ljudi, poštovanje svima, da mnogo li ne čekamo i ne davimo kad će vam stići ove notifikacije, svakako možete gledati i u posle ovog live-a i u repriznom terminu kad bude vam odgovaralo. Evo ovdje smo trenutno u Novom Beogradu, ovo je prvi osnovni sud, imamo postupak. Imamo postupak za to gde smo mi kao ometali neko izvršenje, tačnije gospođe Dragane Milisavljević, gde nam sada traži meni za 9 meseci kiriju sa nekim ugovorom, izvesni Sanel Gušić, koga jedva čekamo vidimo na sledećem ročištu. I da li postoji ta osoba? Da, baš znamo, vidjet ćemo. Traži za 6 meseci Srđanu i za takođe još 6 meseci Marku Dragoslaviću. Znači čovjek za isti period traži od 3 različite osobe 7-8 hiljada eura za zakup nekog tog stana koji je, jel te, znate i sami kako, izašao iz poseda gospođe Dragane Milisavljević. Prebukirani smo ove nedelje, imamo, ja imam prekršaj još za 2 dana neki, a Srđan ima i prekršaj i parnice, naravno 24. drugog, ovo glavno suđenje, to će biti više godišnje suđenje za te neke takozvane državne udare, ove Vučićeve fore i fazone. To je najbitnije u petak suđenje, ali ovo je neverovatno da nas dvojica, baš su neki komentari, ko je najviše kao suđen, tužen, ovo ono. Pa ljudi, nas dvojica bez premca, ne postoje ljudi ili organizacije koji su više masakrirani pod znacima navoda, potencijalno finansijski od nas dvojice, sigurno u Srbiji. Tako da nemojte da se dvomite oko toga, to smo nas evo dvojice. Evo sad ću ja ugrubo, dok je Aca u kadru, ne moram, bre, više muka mi sebe da gledam u live-u, a verujem i ljudima da sam se smučio. Evo ja ću ugrubo, evo ovako, ovde gde smo samo savesno kao građani išli da damo podršku gospođi Dragani Milisavljević, ko nije ispratio temu, reći ćemo da je ona žena uredno pre više od 10 godina od nadležnih organa verifikovala taj ugovor i tada je država Srbija garantovala za tu nepokretnost u Cvićevoj ulici, a posle se ispostavilo da je to u vlasništvu nekog Sanela Gušića kog mu je niko oči nije video u svoje vreme. Ono što je neverovatno, evo ugrubo ću da vam kažem, znači ovde je meni ACI sa potencijalnim troškovima, pošto protiv mene se vode 2 postupka, protiv ACE 1, s tim što ACE ima još i krivično, to si zaboravio kažeš, to ćeš ti posle da kažeš, i ovde već izlazimo na 7-8, možda i više, 1000 eura, pošto će ovde, ne daj Bože, ako se tako naredi da se ne donosi presud u ime naroda, nego u ime ovog režima, jer ovo je sve sabotiranje nas i UNSA, znači ovde je negde ugrubo približno 1 milion dinara. Ja sutra imam postupak protiv to jest protiv mene podno postupak Rade Blagović, ovaj šef Beogradske policije, to jest odelenja za javni red i mir, traži mi 500.000 dinara i to preko SNS advokata iz Novog Sada, onog Aleksića, koji znamo koliko je uticajan i koliko je u dobrim odnosima sa vrhuškom SNS-a, i gospodin Blagović od svih advokata u Beogradu nije mogao da nađe ni jednog, nego baš ta kancelarija ga zastupa, tu mi traže 500.000 dinara. Aca isto ima odvojeni postupak, isto za Radeta Blagovića, 500.000 dinara. Ja imam za ove proteste gde sam lažno osuđen da sam više puta organizator ispred američke ambasade, što je gnusna laž, jer nisam ja nego narodne patrole. Onda imam da sam organizator blokade autoputa na Gazeli, što je isto gnusna laž, jer mi smo samo bili i odazvali se pozivima ovih ekoaktivista, ovih sada zelenih skupštinara i ovih časnih i poštenih ljudi tamo iz doline Jadra koji su došli zato što im je direktno ugroženo tamo pradovina, dedovina i ognjište. Znači, svaki taj postupak je prosečno, pošto je kazna 150.000 plus sudski troškovi, oko 200, to je 600.000. Ovi sitnih malih, ja to više ni ne brojim. To ne brojimo. To 5.000 kazna, 10.000, pa kazna, to oni ne brojimo. Ja trenutno imam nekih 35 ili 40.000 dinara tih kazni koje nisam platio, a sve usko vezane za proteste, nemam para da platim i to će verovatno da mi sad što pre, brže bolje zamene za dane zatvora, jer mi više ne možemo da postignemo. Mi ne možemo više da postignemo ni da nas advokati brane i ovi ljudi, ova braća oko nas pravna koja nas zastupa, jer više nije ni moralno da ih svakog dana angažujemo, jer oni ljudi onda ne mogu da rade svoj posao.
E sad kaži, kaži to pa ću ja poslije kažem oko ovoga. A da, tu je podneta krivična prijava protiv mene za neko ometanje službenog lica. Sad ne znam kog službenog lica. Ali ispričaj sve, znači da znaju ljudi o kom događa pa, se. Da, događa je iseljenje, pokušaj iseljenja ove gospođe umetnice Branke Milisavljević u Cviće. Dragane Milisavljević u Cviće u 79. Kada smo svi bili prisutni i kada ste svi vi uživo u live prenosu videli da policija nije ni prišla vratima. Da se događaj odložio, zato što eto, policija je tako konstatovala da ona iz nekih razloga ne može da održi pritiska događaj. Pritiska javnosti. Tačnije, da, zbog pritiska javnosti ne može da održi događaj. Naravno, tu je advokat tog izvesnog Sane Lagušića, za koga još ne znamo da li postoji ili ne postoji. Mi smo tražili da se dotični pojavi sledeći put na sudu protiv mene, da da izjavu, da vidimo kako je on to oštećen, da li je oštećen i naravno da vidimo da li postoji taj čovjek. I onda taj njegov advokat tvrdi nešto što ni policija ne tvrdi, ni što niko ne tvrdi, ali opet kod nas u tužilaštvu može svako da podnese krivičnu prijavu protiv tebe na bazi, da ne kažem čega. I reći ćemo, pošto tog dana na tom iseljenju nije konstatovao nikako remećenje ni javnog reda i mira, a kamoli da si ti svojim prisustvom ometao rad službenih lica, jer u prisustvu službenih lica svakako bi taj događaj morao da bude evidentiran, a i prisutna policija morala bi da reaguje na lice mesta time da te liši slobode. Čak niko nije ni legitimisan. Da, znači ne znamo ni kako nam je ustanovljen identitet, ali o tom. E sad, za ovaj deo, ja ću te moliti da me snimiš, pošto verovatno će se koristiti ova izjava, ja to moram da kažem, da ne bi bilo. Jer zašto sad ovo pričam? Zato što sve mi što pričamo, to se u nekim postupcima koristi za našu odbranu na sudovima. A negde protiv nas. A negde protiv nas. Evo ovako, ono što je sramno i što je nepomnjivo, obratio bi se ovoj, da kažemo, zajednici gde su tužioci, sudije, advokati, sve ostalo. Imamo advokata koji nas očigledno strateški progoni, po nečijem nalogu, a to je sramni gospodin Branko Božinović koji zastupa u ovim postupcima tog Sane Lagušića vezano za taj stan u Cvićevoj i protiv gospođe Dragane Milisavić. Ono što je neverovatno, znači čovek je, sem što je podnao protiv Vaci i krivičnu prijavu, van policije i van, jer moram taj deo opet da objasnim, tog dana mi smo bili davali podršku gospođi Milisavljević na poziv organizacije Bez krova niko i našim prisustvom i medijalizacijom mi smo se samo obaveštavali, ima tamo ko je to gledao i zna o čemu ja sad pričam. Ono što je bitno, tog dana, zbog pritiska javnosti, jer su tu bili razni zvanični mediji koji su uživo se uključivali sa mesta događaja i govorili o nepočinstvu i nepravilnosti, gde se država oglušila i ogrešila oko Dragane Milisavljević, jer još jednom ću da ponovim, ta starica je pre desetak i više godina kupila taj stan i tada nadležne državne institucije koje su bile nadležne za verifikaciju tih ugovora su je garantovale da je ta nepokretnost njena. Ono što je neverovatno, tog dana nikako narušavanje ni javnog reda mira nije bilo, niti upozorenje od strane policije, niti naređenje od strane policije, nego zbog pritiska javnosti to izvršenje je odloženo zato što je bivšeg sada već načelnika Milovana Perića, koji je tu bio ispred policijske stanice Palilula, non stop neko zvao na telefonu zato što je verovatno pritisak iz vrha države, iz vrha MUP-a, da jednostavno se negativna slika prezentuje u javnosti, jer ste svi kao ljudi, kao građani stali na stranu Dragane Milisavljević, jer ona žena je stvarno tu kolateralna šteta, nečije malverzacije, prevare, falsifikata, što je najbitnije falsifikata, gde je država jednostavno tu drugu stranu koja očigledno ima nekih pokvarenih interesa, a mi se zavetujemo da ćemo sve to istražiti. Pošto sam ja takav, i pošto mogu da kažem i da sam u tim stvarima jako bezobrazan i perfidan, jer kad se uhvatim za nešto, ja to na nekom laičkom i šarlatanskom nivou bavim se nekim mojim istragama, ono što je meni dostupno, ja nemam mogućnost da imam upliv u dosije, u ne znam ni ja šta, ali ono što je javno dostupno, ono što je neverovatno, zašto bih želeo da skrenem pažnju na gospodina Božinovića, Branka, koji je advokat i protiv kojeg ćemo mi svakako podneti gomilu postupaka i tražiti procenu i osnovanost i advokatske komore, to je da je on
prvobitno, za isto, za isti... za vremenski period. Ne samo i za vremenski period, nego za nešto gde on, njegov klijent, Sanel Gušić, kome još uvijek niko oči u bilo kom predmetu nije video, traži naknadu nematerijalne štete u visini od 300 evra mesečno. A to isto je uradio na, sad ću vam kažem, 1, 2, 3, na 4 odvojena postupka, gde tereti 3 različita lica, a za isti vremenski period. Znači, ne postoji neka zajednička tužba, pa da on po nekoj svojoj lažnoj proceni navede da smo, ne znam, ja, Aca i taj novinar zvanični MD, inicijali, zato što nemamo od njega, ovaj, mi smo ga pitali da li smemo da ga spominjemo, ovaj, da pokrene protiv nas neku grupnu ovaj tužbu za naknadu štete, da bi se onda, ako bi to sud procenio da je to tako, srazmerno prema nama ovaj delilo, nego je on perfidno za jednu te istu stvar, za iste okolnosti, za nešto isto, pokrenuo 4 različita postupka za 3 različite osobe na istom ovom sudu i to mu se dozvolja. I ono što sam hteo ovaj da kažem, što je jako bitno i što morate da zapamtite, a to je da gospodin Božinović izvršio jednu sramnu stvar gde sam ga ja upecao, i to već na onom mom prethodnom postupku, jer mi retko kad vas izveštavamo ovakvim sitnim postupcima, a to je da gospodin Branko Božinović je temelji svoje odštetne zahteve navodno u ime tog Sanela Gušića, koji je strani državljanin, na bazi toga jer postoji neki ugovor o zakupu i onda se kaže da su oni već imali planiran ugovor o zakupu i da je ta neka firma htela tu da uđe u taj stan za mesečnu nadoknadu od 300 eura i sada zato što smo se mi pojavili na to izvršenje, oni nisu mogli da uđu u posjed i onda 9 meseci, 10 meseci, ja mislim 10 meseci da se radi, da oni nisu mogli ovaj da materializuju to. Ono što je neverovatno, gospodin Branko Božinović je osnivač te firme pre mnogo više godina, pošto advokati, pravnici i ti ljudi s toga ne mogu da budu odgovorna lica u preduzetništvu i u DOO pre ovaj kompanijama, on je podmetio neko odgovorno lice, ta firma koja se ovde podmeće kao da je ona trebala da ovaj izvrši ovaj predmet zakupnine i da uđe u taj stan i da tu kao poslovne prostorije za njih i njihove potrebe, je više puta za ove silne godine menjala i ovaj adresu ovaj prebivališta i ovaj menjala je čak i nazive u osnivanju i menjala je čak i ovaj šifre delatnosti. I ono što je neverovatno, ja sam istraživo i našao sam, znači, da je gospodin Branko Božinović u osnivanju 66% vlasnik te firme, da ima neko odgovorno lice koje je direktor te firme, očigledno neko možda čak i fiktivno lice, da je ta firma osnovana prvobitno na njegovoj adresi, gde mu je i kancelarija, pretpostavljam možda i ovaj dom ili šta već kako, ili ne znam, priča se o nekoj Hektorovićevoj ulici, tako nešto. I ovaj, ona je više puta menjala i sada je ponovo zvanično na APR-u ta firma vraćena, ovaj, što ja volim da kažem, na mesto zločina. I mi smo u zadnjem postupku koji je meni bio pre možda mesec dana, za sve ovo isto što sad proganju Acu, izvrdili sve te papire na sud i dostavili sudi gde on, ono, odakle nama sad to, pa počeo se pravda, pa počeo da izmišlja kao ne, nije to ista firma, to je drugi naziv. Kako nije ista firma, osnivački akt isti, samo što ste vi menjali to po APR-u, to je i relevantan postupak da vi možete i menjati i dopunjavati šifre delatnosti i rešenjem, zahtevom dobiti krajnje rešenje oko promene i naziva i adrese i ostali generali. To su neverovatne stvari i zašto to ovako se dopušta. Zamislite da ovaj podatak koji je sraman čin, pre svega, nismo znali, on bi to prećuto, ja imam osnovnu sumnju da je on sam sebi fiktivno ovaj napisao, izmislio taj ugovor i ovaj jednostavno podmetnuo sud da bi sebi na jedan perfidan i bezobrazan način stvorio sebi imovinsku pravnu korist. U ovoj priči samo ovaj
da završim, da nam je i naša Ida pomogla oko toga, pošto se ona angažovala, mi smo čak i pokušali da stupimo van granica naše zemlje oko tog famoznog Samenela Gušića, nikoga ne zna te adrese gde je on prijavljen u stranoj toj zemlji, ljudi su pokušavali da nađu traga, vamo tamo, on tamo ne živi, niko ne zna gde je, i oko ove firme, znači Aida se bila uključila i ona isto žena tamo to istražila, tako da, zahvaljujući eto ljudima koji su tu uz nas, vamo tamo, istina, istina i samo istina, a vidjet ćemo da li će ta istina i da pobedi kao pravda. To je ono što bi imao da kažem za sve ovo. Ja nešto sad sam setio. Hajde, kada je advokat moj u ovom postupku, Peđa Marković, dobro poznat vama lice, kada je tražio 100.000 dinara kao, to se zove, ima neki stručni naziv, nebitno, kao neku garanciju da taj Samenel Gušić postoji, da ćemo mi uopšte, ako dobijemo naravno mi spor da će on uspeti da naplati troškove, odmah je advokat suprotne strane Branko Božinović rekao, pa prema sporazumu između BiH i SR Jugoslavije tada iz 96. kao oni to garantuju jedna drugoj zemlji da će ona, kao ako se tako nešto desi, da će pare Bosna Srbije isplatiti. Ma dajte, molim vas, i o tome treba se odlučuje sud, i ja se nadam da će sud da odluči da on položi, da kažemo, tu neku predujam, ili nije to predujam na tačan naziv, tih 100.000 dinara za slučaj da, naravno, ovde bi trebao da izgubi 100% Branko Božinović, ali sve je moguće u ovoj zemlji, znamo čiji su ovi sudovi. Zato što si ovakvi postupci prvobitno krenu jedan, ali se politički posle potpomognu da bi nama se naštetilo. Mada možda, kažem opet, možda sudija bude uradila to kako treba i možda jednostavno odbaci ovo, jer ima više elemenata po kojima ona može ovu tužbu da odbaci kao neosnovno. To je to. To je to, ništa ljudi, eto, svakodnevne obaveze, mačevanje. Ja sutra imam sud, Aca preksutra ima sud, ja imam u četvrtak sud, pa u petak sud, tako da eto, kad vas ovi botovi pitaju kao šta ovi rade, čime se bave, pa mi ni ne znamo kako sve i postižemo, čime da se bavimo. Ili uvek treba da palimo live posle svakog ručišta. Da, znači to je to, eto, to je ta neka priča, pa do neke druge prilike ili možda boljih stvari, vidimo se, čujemo se, prijatno.